Otvaram konferenciju za novinare Fudbalskog kluba Mačva, 16. kolo Ligmog Super Lige Srbije, Mačva Vojvodina, Milana prema 1. Sa nama su šefovi stručnih štabova, ekipe Vojvodine, Nenad Lalatović i ekipe Mačve, Dragan Aničić, i daće komentar na utakmicu. Gospodine Lalatović, izvolite. Ništa, prvo smo dragi svi prisutni. Čestitam danas i jednoj drugoj ekipi na prikazanoj igri. Mom kolegi i njegovim igračima i Nenadu Mačva u Šapcu kao gradu. Apsolutno mislim da nisam služio da su prigaši, jer ovo je publika stvarno, možda ne za mene prijatno, ali stvarno kad pravi dobru atmosferu i oni jako vole svoj klub, vole futbol. I kako se zove, i apsolutno zbog tako, zbog ih kvaliteti, znači, mogu kolega apsolutno i uprave kluba zaslužio da osnovu Super Ligi, ja im to želim iz sveg srca. Što se tiče današnje utakmice, mislim da smo od prvog do posljednje minuta ušli u utakmicu čvrsto, agresivno, mi smo znali da Mačva igra kući tvrd futbal, agresivan futbal, jednostavno da bi došao do pobjede. Morali smo dođemo tako i jednostavno tu prvo šansu Matić je sjajno primio loptu i dao gol. I to prvo po vremenu imali smo da rešimo utakmicu, da je jezda izašao jedan jaz golan, da je pođemo još jednostavno po stotu šansu. Nažalost se nismo iskoristili. Ja se prebojao posle toga jer obično sledi kazna, ali ono kažem još napad, moji igrači su bili danas kao jedan pravi tim. I ja sam rekao, mi nemamo pojedinca, i to može se nema izvezda i partijenu srpskom futbolu, imaju pare da plati takve igrače koji jedin posebno odrešio utakmicu. Mi samo rešimo utakmicu kroz kolektiv. I mi smo danas kroz hvala ti došli do pobjede. U tom srednjem bloku smo stajali, defensivno smo radili sve besprekorno, imali još neke šanse, nismo iskoristili, mislim da je, ja to tako me mišljam, smo danas zasluženo pobjedili. I nadam se da će sad mali novinari više hvaliti Vojvodinu, a neka Vojvodina ne rešila izgubi kuditi, a Vojvodina je po druga na tabeli, ja da sam došao do 10.-9. Sad je druga, a pohvale nigde ne vidim s vaše strane. Govorim iz Novog Sada novinara, kako piše žurnal, ne znam jako ostale novine, nego samo vidim kritike. A kad pobeđujemo, nigde pohvale. Ne znam šta je razlog tome. Razlog možda zato što je Vojvodina druga, razlog možda zato što Vojvodina može će izaći u Evropu. Ja ne znam da li je to razlog, ja sam došao ovde da Vojvodina izađe u Evropu. Ako ja smetam, ja mogu i da odem, nikakav problem nije, samo nek mi kažu. Jer ja dlake, ja se nemam. I kako se zove, naravno, da mi je, da, to je moj, moj osjećaj. I jednostavno, žao mi je kad mi kaže igrač šefe, da li moguće da nikad nismo u novinama, da li moguće da Vojvodina koja je druga, treća, niko o njoj ništa ne piše, samo nas, kad izgubimo utakmicu, pljuju, kritikuju, a kad pobeđujemo i kad odigramo ovakvu utakmicu, baš me zanima da vi vas sve se napišete. Sad malo za Vojvodinu, da li imate sa 14 dana, ja sam da ćete 14 dana naći bar neku stranu sedmu, da pišete malo mojim igračima. Jer to je tužno, da, jer Vojvodina je jako velik klub, da u Srbiji niko ništa ne priča lepo o Vojvodini, niko ništa ne priča lepo o Vojvodini, to je sramota. I meni je jako žao zbog toga, jer ja Vojvodinu doživljavam kao svoju drugu kuću i ne mogu da verujem neke stvari. Nadam se i da naša uprava, bar 80% sve što su pobedili, a ja sam sigurno, jeste možda 20% uprave nije. Ali, sad radim, moje mišljenje prikažem, ali bar ovih 80% jeste. Čestitam mojim igračima na odigranoj utakmici, čestitam na kolektivnom duhu, tako se bori za klub, tako se mora kada ćete doći da igrati u Evropu. Mi nemamo Evropskog igrača, ali to što imamo, ja iz njih izvlačim maksimum, a oni meni daju srce. A ja njima dajem dušu i se čestim na tome. Svaka čast mojim igračima, a mom kolegi Maču želim sve najbolje. Da osnovu ligi. Hvala. Privatno vas je ovdje. Ništa, prvo čestitke Vojvodini na zasluženoj pobedi. Vojvodina je trenutno bolja, jača ekipa od nas i to je neka realnost. Znači, mi smo pružili jedan dostojan, jak otpor. U prvih 15-20 minuta čak mislim da smo mogli da povedemo, imali smo neke dve šanse. Međutim, imamo problem, taj koji imamo već dugo, dugo vremena, nemamo realizaciju dobro i ne bi mi bilo žao da mi igramo neki defanzivan futbol, sad da se branimo non stop, pa da ne možemo da damo gol. Mi pokušavamo da igramo, ali jednostavno, takva je realnost, trenutno možemo da pružamo jak otpor, ali nam se preslikavaju utakmice jer realno igramo protiv ekipa koje su mnogo jače od nas trenutno, što je bio slučaj i danas. Nemam šta da zamerim mojim momcima, da li su sve od sebe ostavili srce na terenu, ispunili sve ono što se traži od njih, ali trenutno je tako kako je i nažalost moramo da se zadovoljimo čak i ovim minimalnim
porazu. Ostaje nam da u ovoj pauzi pokušamo kroz utakmice koje nam slede sa protivnicima koji su bliži po kvalitetu nama da probamo da uzmemo neki bod od zime i da se na zimu konsolidujemo i da pokušamo da stignemo koje su iza nas. Još jednom Lali i njegovoj ekipi i klubu puno sreće u nastavku prvenstva i želim da ostvare te ciljeve koje su postavili pred sebe jer klub, kao što je Vojvodina, i sa ovim igračkim kadrom to sigurno zaslužuje i ajde da završim, da ne dužim mnogo, uvijek tako bude ovaj igrač s kojim ste dugo radili, on vam presudi na način na koji ste radili s njim. Milijon puta smo ponavljali ove situacije na treningu i Martić je dao baš gol. Tako kako je dao, nije morao baš danas, ali da, nek nastavi tako i u narednim utakmicama. Hvala vam, da li imate pitanja? Možda malo za Nenada. Znači, ide sad pauza, kako si zamislio da ćete to gdje iskoristiti? Pa dobro, kao što zamislio. Normalno, momci su imali samo gdje smo za 14-25 utakmica. Mislim, imali smo sad malo pauzicu, tih 5 dana pred ovom. Oni pogledu niče danas smo bili 5-7-6, znači igrači dosta umori, dobiti sad jedni plan slobodno, naravno ne mogli da plan slobodno, jer popuštanje ne smije da bude do kraja. Utrak u dva popodne će imati trening, gdje ćemo trenirati tokom cijela nedelja do subote do 2 i u subotu smo dokazali trenutu CNG, postavljamo je slobodan dan i oni za poslednju igru ciklus za napredak iz Kruševca naravno. I naravno što moram da kažem, isto da u pogledu pokrije nas i na jadeću pokrije nas našim navijačima koji su želimo pokazali kako se vodi klub i kako se vodi klub. Hvala vam to. Hvala vam, kolege.